folklorni ansambli koji deluju pod pokroviteljstvom Saveza Srba u Rumuniji iz gotovo svih mesta gde žive Srbi, okupljaju se početkom jeseni u centru Temišvara na Maraton srpskog folklora. Maraton koji slavi lepotu i raznovrsnost narodnih nošnji, autentične narodne pesme i igre iz folklorne riznice Srba u Rumuniji. Više od 400 mladih izvođača autentične narodne muzike, igrača i igračica izvodili su na sceni narodne igre i pesme i pokazali Temišvarcima lepotu i bogatstvo srpskog folklora. Uporedu sa Sretkom i Senadinom Krstićem, vi se, da kažemo, tri legende što se tiče srpskog folklora u Rumuniji, što se tiče instruktora, što se tiče pripreme novih generacija. Vi ste pokrenuli toliko toga što se tiče srpske igre, što se tiče srpskog folklora. Ovo je nešto što ne može da se opiše, samo može da se osjeća, ovo je nešto fenomenalno. Mene mi je drago što veterani, mi smo počeli na 50 godina, ako da mladost, pošto sam ja bio normalno aktivan član, dugogodišnji član, ako da mladost, kuda zore iz Temišvara, i onda sam sinula mi ideja da posle 50 godina mladosti na veselju, ajde da se organizujemo i da stvorimo posebno kulturno-umetničko društvo, pošto imamo i iz kuda veterana, i iz kuda mladosti, i iz kuda zore, pa da se ne srdu ni jedni ni drugi, ajde da stvorimo jedno posebno društvo i onda ajde kako da ga nazovemo, kud veterani Temišvar. I mene mi je drago što su se većina odazvali, momentalno brojimo otprilike 9-10 muški i 17 ženski, to je nešto, ja mislim, fenomenalno. Vi ste stvarno veterani, niste baš u prvoj mladosti, ali što se tiče duše i što se tiče volje i što se tiče toga što ste pokazali na scenu kao da ste u prvoj mladosti, kako to uspevate? Pa sve sa radom. Sve sa radom, ponavljam, radimo dvare nedeljno i radimo na visokom nivou, znači probe su probe, nema, ajde mene me boli noga, mene me boli, ja ti znam šta, mora da se radi. Tako smo se odlučili i moramo da nastavimo ovim koracima i momentalno smo dostigli za kratko vreme, dostigli smo velik nivo i imamo puno zapaženja i u Srbiji i ovde kod nas u državi, svi nas pozivaju, svi nam se raduju. Prvo što smo se organizovali, mi smo jedino veteransko društvo u Rumuniju od strane Srba. Vi ste veterani ne samo po godinama, već i po znanju. Poznavanju igra, poznavanju koraka, poznavanju discipline na sceni. Da li spremate neke nove igre, neke nove korake? Pa momentalno imamo dve koreografije i to smo pravili, da kažem tako, na brzinu, pošto smo trebali da imamo i malo izlazaka, turneje, jedno drugo, pa svud gde idemo sa veteranima, svud nam isto da po dve igre da odigramo i onda mi na brzinu, ali sad nam je, pravimo novu koreografiju, to igre iz Leskovca i nadam se da pored Leskovca bit će još tuda još koja koreografija, ali momentalno spremamo Leskovac i daj Bože da bude što više, samo da mi izdržimo.
Pa mi smo od prvog izdanja pa do poslednjeg uvek smo bili prisutni i drago nam je da budemo na maratonu srpske pesme igre, jer tu se okupi celo srpstvo, tu se stvaraju prijateljstva, tu se dobiju pozivi za svakojake akcije i tu se Srbi jako lepo osjećaju. Šta mislite, ovakve manifestacije tipa maratona folklora, festivala folklora kao što će biti sutra u Aradu, danas u Temišvaru, koliko su one značajne za razvoj folklorne i aktivnosti u Rumuniji? Pa svaka akcija gde Srbi učestvuju je jako važna za razvoj srpske kulture u Rumuniji. Man koliko mala bila, pogotovo ove velike akcije gde se okupe puno mladi sa svih strana, i Banatska Crna Gora, i Gornji Banat, i Klisura, i Poljadija. Za nas je veoma važno da se deca upoznaju, da jedni sa drugima igraju, vesele se i na kraju provedu ono lepo vreme van scene, pošto na sceni proveli u principu, to je rad za svakoga da bi zaslužio ovo vanredno druženje i veselje. Koliko je rada potrebno da se spremi učestvovanje na jednoj ovakvoj manifestaciji? U principu, mi se cele godine spremamo. Pa sada možda radimo i nešto više na detaljima, jer ova akcija ipak traži jedan veći stepen oko učestvovanja. Znači, ovakve manifestacije što rade Srbi, malo ko od etnički manjina rade. Jako malo. Pošto ovo je veliki posao, ali vidim da su naši ljudi jako dobro uradili i svaka im čas, ipak to nije lak posao da ugostiš preko 400 Srba, da ih staviš na scenu, da primiš sve te spiskove, tabele, tabelaše i sve kako kažemo mi. I na kraju da bude sve lepo uz pesmu, srpsku pesmu igru svih učesnika. Semiklušani su se predstavili baš kao na maratonu i sa tamburaškim orkestrom i sa svojim pevačicama i sa svojim igračima i igračicama. Koliko je teško održati sve to? Pa znate kako, dosta je naporno, to jest nije dosta naporno, nego jako je naporno i veoma je naporno. Imamo 4 grupe igrača, imamo pevače, imamo armonikaše. Oni inače rade kao sa njihovim upućivačima i onda dolazi u kudu, tako je i normalno, i onda mi tako damo jednu liniju i onda mi biramo nekako repertoar i onda sve to tako da
to lepo izgleda na sceni, zato što jedan je repertoar kad se ide na neku svirku ili na neku tezgu i drugi je repertoar sa scene. Jako su važne ove manifestacije. Sastajemo se, delimo iskustva, igramo. Samo uvek ja sam ta koja treba nešto uvek da dodam. Važne su manifestacije one u selo. Znate, tradicija i folklor se drži u selo. U momentu kad ga ne igramo više na balu, u momentu kad kola se ne igraju više od sviju, od starih pa do najmlađih, onda to već nestaje. Pošto folklor se ne uči u školicama, već folklor se uči baba i deda zajedno sa unukom i onda se nekako svi vučemo i onda tu je najvažnije folklor. Ali naravno i te manifestacije kao folkloraši, folklor se nekako izmenio u poslednjih godina, to što je normalno da bude tako, nije više kao pre, ali treba da pripazimo na tu stranu, da tu stvar, da ipak ostajemo tamo pri folkloru i da se ne transformišemo skroz u nešto novo, u nešto moderno, zato što to više neće biti folklor. Jako je niska granica ovde, koliko je folklor, a koliko prevaziđemo taj folklor. Koliko je ova manifestacija važna za nas Srbe u Rumuniji, a pogotovo za one koji se bave folklorom, koji se trude da podrže naše običaje, našu tradiciju, našu pesmu i našu igru? Kulturno-umetničko društvo Sveti Nikola Tepa je jedno od 19 fotografija koja zrači pod vođom Saveza Srba u Rumuniji i mislim da upravo ova manifestacija tako je nam diže naš kvalitet rada, zato što spremamo se tokom cele godine i ovde pokažemo nekako naš trud. A naš trud je da promovišemo i valorifikujemo celo srpsko blago, a to je srpski jezik, srpski folklor i srpska vera. Imamo jednu od naše koreografije, na primer, je Ivansko cveće i uvek za Ivandan beremo cveće zajedno sa muškarcima, a posle devojke pletu vence. Takođe korinđamo i dalje svake godine, idemo za Vrbicu za Lazarevu subotu. A upravo naše koreografije vezaju ove naše tradicije. Igramo, pevamo, a i sećamo se običaje naših bake i deke. Dolazite iz daleke Ljupkove, malog mesta sa puno snage i lepo ste se pokazali na sceni. Kažite mi, šta za vas znači manifestacija ove vrste kao što je Maraton folklora? Šta mogu da vam kažem, na mene mi je drago što ponovo smo na ovom prelepem festivalu Maraton srpskog folklora u Temišvaru. Ovo znači za našu kulturu iz Ljupkove vrlo mnogo. Mi po našem kulturom podržavamo koliko možemo kulturu i Srba našo u Ljupkovi. Muzika.
Scensko držanje je lepota i raznovrsnost narodnih nošnji, šminka, usklađenost koraka, disciplina, uvežbanost i lakoća sa kojom su nas igrači i igračice prošetali kroz srpski folklor i narodnu igru, za sve to pa i više zaslužili su veliki aplauz. Brojne ovacije oduševljene publike i naravno zahvalnost svih nas za sav rad i napor koji su bili potrebni da se dođe do takvih performansi. Svaki ansambl je ponudio publici jedinstvena koreografska izvođenja srpskih igara autentičnog folklora. Ansambli su predstavili trenutke visoke virtuoznosti kroz koje se prenose karakteristike autentične tradicionalne umetnosti koje je publika dočekala sa burnim aplauzima. Bila je to još jedna prilika da se Srbi, kao i svi ostali Temišvarci, i turisti koji su se našli na Trgu Slobode tog vrelog popodneva i večeri, susretnu sa srpskom tradicijom, običajima, prelepom i raznovrsnom narodnom nošnjom i narodnom igrom i pesmom. A za strane turiste kojih je bilo u priličnom broju i koji su po prvi put došli u kontakt sa našom igrom i pesmom, je to bio stvarno poseban doživljaj i prijatno iznenađenje koje će sigurno dugo pamtiti.